23:43. Ja želim ovo večer da ja i ona budemo same s prijateljima. Da ti zaboraviš na ove dva debila, ja na ovu. Nisi sama. Ja i ti ovdje živimo i život. I ti si moj prijatelj. Sad ćemo da idemo tamo. Jedino što mi je krivo, što moram da grabim, da se ponižavam, a mislim da ja i ti imamo makar neko poštovanje, znaš od koga. I nebitno sada, možda nisu čuli prvi put, drugi put. Možda što ti kažeš, možda nije došla poruka bila do te osobe. Ali ne boli da idemo tamo ti i ja da se zabavljamo, boli me uvo. Šta je, trebam da gledam u pasu, da li će ti priđe Filip, ovaj i onaj, boli me k***c. Koji problem? Jo, nema problem, nema, pusti. A? Nema. Što meni Tara govori da radi mene, što sam ne, nešto... Ne, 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 kunem kad ti ja kažem. Da dohvatim, evo kad ti ja kažem. Pod WC-a. Uzela, dobila, ono donijela produkcija. Sad. Evo, gledaj mene u oče, kunem ti se nije, leptala je Dejana. Nešto da mi Tara kaže kod WC-a. Nije, pusti kad ti Tara. Dalila. Ej, care, alo, care, pusti, alo, digi glavu, digi ja glavu, pogledaj me. Vi ste moju glavu se ispustili. Pusti je, samo, care, stani, ma evo, dobro. Pusti me. Ja nemam problem da te ni pustim, ni držim. Pusti me. Vidi, ja nemam problem ni da te držim, ni pustim. Stani ovako, jel imaš neki problem? Nema problem, nigde. Tara govori da je problem kod WC. Pusti, šta si mi uradio ti između WC-a da sam se probudila isto? Dobro, iznervirao sam se, kako kad si ti... Pre toga si došao u želazi da mi se izviniš kao do jutro, jutro žem stonke. Dobro, stani, vidi, vidi. Nije se verujem s tobi. Okej, okej. Stonite, vidi. Nemojte vi meni da pričate šta je, šta nije. Da ja ne bih polupo. Razumijem. Da ja ne bi polupo, pustite mene tih šprehologija. Jel imaš problem što sam ti ja uvredio? Ne, nema kad ja kažem. Nema meni govori da sam ja kod WC, jer nisam. Nema! Ja nisam ni Dejan, ni Matora, ni ti, ni ovi ljudi. Mene pusti, vidi ovako. Nemam, nisam ti problem. Ovako, vidi, vidi, ja da ti kažem. Nisi, Filipa, slušaj mene. Ja da vam kažem nešto, ovako. Nemojte da sam ja problem slučajno. Nisi kad ja kažem. U tvojoj tugi. U tvojim suzama, nemoj da sam ja problem! Nemoj da vičeš na nju, brate, nisi problem ti! Matora, spusti ruku, nemoj da sam ja problem u tvojim suzama! Nisi! Nemoj da sam ja problem u tvojim suzama! Nemoj da sam ja slučajno! Nisi! Pomakni Matora ruke! Brate, da te pusti, brate, slušaš pa! Nemoj da sam ja problem! Nemoj da se deriš na nju, nisi problem! Stani! Hajde, pusti te slike! Hajde, pusti te slike! A što mi radiš to? Hajde, pusti! Jesi ti bojiš njega možda? Jesi ti bojiš da ti sunoći u facu? Jel ti sunoći u facu? Pusti da ti sunoći u facu, neko bre! Predem nam! Predem nam da ti sunoći neku facu! Pa zakat ću bre sve! Zakat ću sve! Još jednom! Da još neko ne! 23:57. Dejan je dobro, ne čuješ? Odveli ste me dobro, molim te, smiri se! Molim te, ajde! Smiri se, Dalila. Dalila, molim te, Dalila! Dalila, dođi se! Alo, bre! Dalila! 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 Dalila, smiri se, Dalila! Dalila, smiri se, Dalila! Dalila, smiri se, Dalila! Dalila!
Miši, alo! Alo, alo, alo! Ej, smiri se, alo, Dalila! Smiri se, smiri se, dobro je! Dobra ideja, čuješ li me? Dejan je dobro! Smiri se, smiri se. Sve je car napravio, sve je car napravio. Ajmo napolje, ajmo ti izađemo napolje, da vidiš da je sve dobro. Hoćeš? Sve je napravio, punim ti slavom sve, sve je car napravio. Izveo je, izveli su. Izveli su, dobro je, Dalila! Dalila! Ne možeš ti sama, mako. Daj vam. Ne možete da gledate, ne možete! Ljubavi, Dalila! Ljubavi! Vidi me, Dejan je dobro, izveli su ga. Čuješ li me? Srećo. Dobro. Miri čuješ li me? Dobro, izveli su jednog i drugog, niko ne tuje. Dobro je, bit će dobro, Dejan. Bit će dobro, bit će dobro. Bit će dobro. Diši, Dalila, ajde, diši. Dobro, izveli su ga, sad ćemo ukažem pomoć. E, ajde, nek sobom, sveđenje nije dobro. Kaži mi. Dobro je, Dalila! Dobro je, dobro je, ajde, pod čokom je, Dalila! Halo, Vex, dobro. Halo, ej. Dobro, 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 dobro. Dobro, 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 ej. Vex, Vex, halo, ej, halo. Ej, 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 polako, polako, bit će sve u redu, ej. Bit će sve u redu. Odveli su Dalila. Ajde, dobro, ej. Odveli su Dalila. Dobro, dobro, dobro. Bit će dobro, izveli su ga. Dobro, dobro, dobro. Ponoć. Minuta.